I evo, dragi gledoci, prisetili smo se i vi, a i mi, kako je to izgledalo i kako je bila ljubav Aleksandre i Dejana. Ti si sad istopila. Da. Raspile. Da, baš sam se raspile. Gledam ja ove klipove, znaš, iskaču mi stalno po Instagramu jer imamo stvarno bezbroj tih grupa koji su prelepi i svaki put se raznažim. Ali sad nekako, sad sam baš onako pažljivo gledala. Kako ti se to izgledalo? Pa prelepo. Da, imali smo mi neke dve, tri svađe koje su bile i ružne. I ružne, i ovakve, i onakve. Ali mislim da je Dejan nešto najlepše što mi se desilo u životu. Sad kad pogledam. Da, stvarno. Evo sad kad pogledam se ovo. Sad si ljubomoran. Da, stvarno to mislim. Jer, kažem opet, prvi put se u životu osjećam onako kao voljena žena. Eto. I to je. Volim te, malo. Care, jesi očekivao da će Aleksandra ovako da se zaljubi? Pošto ti nisi baš verovao u njenu emociju dok si bio u Zadruzi. Pa, nemam pojma iskreno, Melan, šta bi rekao. Pa, mislim, ja sam rekao onda kad sam bio u Zadruzi na početku, oni kad su kretali da je ona zaljubljive prirode i da ako budu nastavili druženje, ono na samom početku kad sam ti podigao da komentiram to njihovo druženje, da će se vrlo vjerojatno zaljubiti. Sad, znaš kako, ona je... Šta ja znam, nemam pojma. Pričao sam o njoj prošle godine i ove godine, nemam pojma. Zaljubljive prirode po meni je bila najozbiljnija. Imala ona tih i kombinacija i veza i prošle godine i valjda u trećoj sezoni koliko sam skonto ili nije, nemam pojma. Nisam u trećoj sezoni, pa s kim sam bila, nisam ni sa kim bila. Ili nije, da, s nikim. A u četvrtoj to, pa u petoj, na početku prije Dejana, meni se doimala najozbiljnije u ovom odnosu. Sad, kako i šta, nemam pojma, neki kažu... Nije, jeste, ono znam da se pričalo da je Sjanjušan kao bila ozbiljnija. Meni iskreno u ovom, dobro je što je u nekim situacijama poslušala Dejana. Prepustila se njemu da on vodi taj odnos i on je to izveo na onako kako treba. Na pravi put. Da, jer ona ima te svoje kočnice koje su labave i ulazi u konflikte s ljudima i to. Ima, znaš kako, kod nas narod na Balkanu, kompletnom sad bila Bosna, Srbija, Hrvatska, kod nas na Balkanu ti je narod, ili ti je majka, ili ti je maćeha. Aleksandra je taj tip osobe kojoj je narod majka. Na šta god da uradila. Nema ni bajnu prošlost, nema ni bajno ponašanje, ni ovo, ni ono. A ljudi ju vole, prepoznaju u njoj nešto. I ja mogu reći za sebe tako isto. Ja koje sam katastrofe napravio druže, da ih je neko drugi na kolac bi ga nabili. Znaš ono. Tako da mora, zna i sama, ima koju godinu ovo ono, ima sad ozbiljnu vezu. Ja im želim sve najbolje. Ja sam to govorio i tamo u Zadruzi. Nikad nisam bio protiv nekih drugih odnosa, naročito protiv njihovog odnosa. Zato što je naš ono očekivalo se da će ja možda nešto kao podbadat ili ja ću nešto. Nikad mi to nije padalo na pamet. Tako da, eto, ljudi mladi, sretni, zajedno završili. Nadam se da će, sad se pokazuje Milana koliko je koji odnos ozbiljan. Vidiš da ljudi izlaze i mahom nakon par dana završavaju odnose, ograđuju se jedni od drugih, bježe jedni od drugih, spajaju se jedni s drugima. A naš ono kad si ih ti pitao u Zadruzi da li ti se sviđa ta djevojka, ali djevojku taj, bože sačuvaj. A sad ga ulovi paparac s tom djevojkom. Tako da sad se pika naš ono napolju kako i šta bude, tako da... Ja im želim sve najbolje koji svim drugim parima. Hvala puno. Ja bih samo rekla da narod ipak, da, ja jesam imala greške i mnogi su imali greške, ali ipak narod dobro vidi i ocenjuje neku osobu i zna se zašto se neko osuđuje, a zašto se neko pravda i za neke stvari koje možda nisu i za pohvalu. Tako da, eto. Ok, evo, čuli ste jako lepo, bivši dečko Aleksandrin je pohvalio njenu vezu i njenu promenu. Ja bih samo Milane, kratko, samo zato što ne je to, nego što sam čuo, Dragan sad mi je prošlo kroz glavu, ne, ozbiljno, pošto sam čuo da je teške bolesti. Jeste, jako mi žal, nisam teo tu temu uopšte. Da, ali da mu pružim podršku, da mu kažem da se drži, da mu želim sve najbolje i puno zdravlja i da se izbori kao lav, kao što se borio do sad, da izgura taj temu. E, pozdrav za Čika Dragan, evo i ja ga pozdravim. Evo mi vas pozdravljamo, šaljem vam pozitivnu energiju. U Streziju Pink se mnogo lakše, a mi imamo već sada nekoga na vezi, jer ovo je emisija Narod pita 067 73